Prvih 10 godina Rock Radija. Oni dolaze iz Ljubljane, ali se njihova muzika čuje nadaleko i bend je definitivno jedan od zauzetijih u regionu, a njihova muzika zaista se i čuje nadaleko, što dokazuje veliki odziv ljudi koji su ih stvarno zavoleli do sada. Sa nama je Bojan Cvjetićanin iz benda Joker Out. Bojane, pre svega dobrodošao ti nama. Ćao, hvala. I ne samo iz kurtoaznosti. Ne samo iz kurtoazije, čekamo te neko vreme. Tako da tempirali smo ovo viđenje neko vreme, stvarno mi je drago da si tu. Hvala i meni. Bili ste već kod nas u studiju nekom drugom zgodom. Da. Ali čim dolazite ponovo, znači da kvaliteta ne manjka, tako da drago mi je što te vidimo ponovo. Znaš kako, danas sam došao, ja mislim da 3. put u životu. I sad se već osjećam kao kod kuće. Da, sad već još malo pa ćemo inventarni broj da ti damo otprilike. Nismo još dotle, ali polako. Drago mi je da se vidimo i biće i u budućnosti, nadam se, još mnogo razloga za to. Biće. Prvo i najteže pitanje, kako si? Pa odlično, iskreno. Večeras sam imao jednu najgorih noći, ja mislim, onako što se tiče spavanja. Ne sjećam se kad sam... Kako onda odlično, brate mili? Evo, iskreno, znači, od trenutka kad sam morao da ustanem iz kreveta, pa do sad mi je dan bio jako lep. Okružen sam sa finim ljudima i sa dobrom energijom, tako da osjećam se odlično. I onda me zvao neki lik da dođem na radio, kao, i tu je krenulo s tramputicom. Kao. Od Rock Radija dalje, samo na dole. Dobro ti nama došao. Mi ćemo da se bavimo tvojim muzičkim ukusom, naravno da pričamo i gde ste i šta ovih dana. Spremate i velike svirke, vrlo ste zauzeti, bit će vas i na Arsenal Festu, tako da verujem da je papreno zauzeto. Jeste. Ali tražili ste, gledajte, kad ste kvalitetni, šta da vam radim? Znaš kako, ništa lepše nego, to su slatke muke, kad imaš puno posla i stvarno sad mi smo imali dugačku pauzu, 5 meseci nismo svirali uopšte, tako da to nam se još nikad nije desilo, nikad se nismo to priuštili i pasalo nam je, ali sad nam stvarno treba bina i svi koncerti koji su do sad bili smo ih bukvalno pojeli, razvalili. Kako ne, da. I tako će da bude i u buduće. Sjajno, to ti verujem apsolutno. Moram nešto da te pitam, pošto imate sad već dosta pesama koje su se nekako zakačile, postale poznatije. Sigurno imaš neke favorite. Koja ti je omiljena pesma Joker Outa za svirku uživo? Znam da ih sve voliš, sve su ti dragi, ima drugi ovim bullshit. Danom ovim ono, ali realno koju najviše gotiviš? Pa realno ja mislim da najviše gotivim za svirku uživo pesmu Ako toga više neće biti, pa onda je tu i Muzika za decu. Dobro. Iskreno iz ovog zadnjeg albuma na ovom zadnjem albumu su više manje sve pesme u kojima najviše uživam, Šta bih ja, tako da. Nije mi ono uopšte kao joj sve su mi super, neke me smaraju ultimativno. Pa, naravno, verujem. A ima onih pesama u koje nisi polagao tolike nade, znaš, kao izdvoji se neka i siguran si, ovo će biti hit 1,000,000%, radi refren, radi strofa, savršen tajming, sve se poklopi. Ali ste imali neke pesme koje su vam zvučale cool i naravno da si ponosan da je objaviš jer si objavio, ali niste polagali nade u tu pesmu kao neke najveće hitove i onda se desi da možda publika iznenadi jer baš odziv im je strava za neku stvar, a nisi se nadao. Da li se desilo da publika zapravo iznese neku pesmu još jače nego što ste planirali? Pa ja mislim da bi bio najbolji case takve pesma Plastika, koja je malo čudna pesma koja priča o plastičnim operacijama, bukvalno o tom nekom problemu niskog samopouzdanja ljudi u svoj izgled. I pesma je bila napisana kao neka onako malo kritika, karikatura i nismo bukvalno do samog kraja nikakve nade polagali u tu pesmu, čak je producent rekao da mu ide na živce, maksimalno, dok nisam napisao tekst. Da ne kažemo na nešto drugo. Nešto drugo, to je sada PG-13. Ali to je, evo, u stvari vraćam nazad šta sam rekao, Plastika je najzabavnija pesma za sviranje uživo i publika tu uvek da najviše, puno više od nas. Strava, dobro. Da. Zanimljiv odabir, stvarno. Reci mi o kom albumu pričamo za početak, pošto sam te pitao koje su ti 3 omiljena, znam da je bilo pakao odabrati,
Ali sada ćemo malo da vidimo koji su to najuticajniji i omiljeni albumi. Šta si nam odabrao za početak? Pa ajde da počnemo sa RH- albumom grupe Dobro, Siddharta. može. Jer je to definitivno album kog sam najviše i slušao i koji je najviše uticao na mene i bio prvi od ta 3 albuma koji je ušao u moj život. Tako da recimo da to. Strava, reci nam koju ćemo pesmu da pustimo ljudima. Ovo je deo gde si ti bukvalno urednik programa i onda ćemo sa svakog albuma da pustimo po jednu pesmu, a na kraju slušamo i Joker Out, pa ćemo da napravimo fazon ako se čuju neki uticaj u vašoj muzici. Cool, tako da to je generalna ideja. Šta nam puštaš od Siddharta? Od RH- ja bi pustio Thor. Odlično, može. Tvoja želja, uslišavamo. Može. Ok, slušamo baš nju, a vi slušate Rock Radio. Bojan Cvjetićanin iz benda Joker Out sa nama i nastavljamo da mučimo čoveka i da ga ispitujemo šta to sluša u privatno vreme. Reci mi, koja ti je omiljena svirka pre svega do sada Joker Out? Postoji neka koja se izdvaja pa je se setiš? Da li je to možda bio onaj nastup kada ste se bavili Eurovizijom, pa je pa onaj London ili možda Exit? Koja ti je omiljena? Omiljena svirka mi je, znači 2 svirke kad smo u Cvetličarni u Ljubljani predstavili svoj prvi album. To je bilo prvi put da smo stvarno napravili nešto veliko onako za jedan band koji je predstavlja prvi album, rasprodati Cvetličarnu 2 puta, to je u Sloveniji bio onako success. Da. I tad još nismo imali priliku da sviramo na tim velikim binama, da čujemo fanove kako vrište i to je bilo prvi put i to je neponovljiva ekstaza koja se tad desila i to je definitivno moj favorit. A moram reći da odmah iza toga Beer Fest Beograd, jer je to bio naš prvi koncert onako ozbiljniji kao u inostranstvu i ljudi su nas toliko iznenadili, nama ništa nije bilo jasno. Znači, Ume Beer Fest da bude jako ludo mesto, da. Nakon svirke je Jure Maček, naš bubnjar, znači sišao Sabina i prva stvar koja mi je rekao u euforiji kao, ja ne želim nigde drugde da se više nego u Srbiji. Strava. Tako da evo, to bi bila 2 onako. Da, desi kad se poklopi sve i vreme i vetar i ljudi sve. Zvuk i sve živo, da. Reci mi o čemu pričamo i koji album si nam stavio na drugo mesto? Pa na drugo mesto sam stavio album Šta bi dao da si nama u mjestu, grupe Bijelo dugme. Svaka čast, mislim da do sada dugmići nisu bili, a ti si, čini mi se, 72. gost. Evo. Čini mi se da niko do sada, evo, možda grešim, da niko nije stavio Bijelo dugme. Svaka čast. Pa ja sam siguran da se svi malo prave kao, ne, nije nam to. To je moja teorija. Ja smatram da, izvini što sam te prekinuo, smatram da Bijelo dugme ne dobija dovoljno zasluge, jer kao prva asocijacija ljudima je, ne znam, maznuli su rifovi pesme, svi su maznuli rifovi pesme, se razumemo, ali dobro, to je muzičarima poznato, ljudima ne znam koliko. I kad poslušaš orkestraciju, pesme, tekst, promociju, kako izgledaju na bini, ne možeš ništa drugo da kažeš osim wow. Ne, ovo je industrija, ne band. To je ludilo. Tako da svaka čast, stvarno. Ja se slažem s tobom, iskreno. Da, mislim, znaš, i onda malo mislim da postoji taj zent, naš pastirski rok, pa nemoj, odlično je. Cepelini su pastirski rok, mislim, ali engleski. Ok, izvini, osjetljiv sam na ovu temu, kao što vidiš. Reci mi zašto tebe baš radi Bijelo dugme. Pa mene Bijelo dugme radi iskreno jer sam se s tom muzikom upoznao veoma, veoma mlado. Ja mislim da je u našoj kući često bio pušten CD ili ploča Bijelog dugmeta. Imam kod kuće i te ploče još od starog. Ta neka stvarno sirova energija, sex appeal koji ti je kao detetu veoma zanimljiv, ja mislim, u muzici, da osjećaš da je kroz vokal, kroz muziku, kroz svirku, kao što si rekao, kroz izgled, iznesena ta neka energija koja ti nikad nije bila prije poznata. Ja se sećam da je to mene već stvarno kao jako, jako malo dete, banuo sam kad god sam to čuo. Stavilo te na pravi put. Jeste, tako da želeo sam da budem kao Bijelo dugme. A iskreno želeo sam da budem i kao Plavi orkestar kad sam bio jako mali. To je moja prva uspomena da se pravim, da ja pjevam na koncertu ja od rođendana pa do rođendana. Strava. Dobro, da, i Plavi orkestar, ne mogu ništa da kažem, dobre su pesme, stvarno. Yes. Tako da ne znam šta bih drugo rekao, da. Tu završavam svu diskusiju oko Plavog orkestra. A za Bijelo dugme svaka čast, šta nam puštaš? Ne znam, šta sam rekao da ću da pustim?
Rekao si da ćeš možda da pustiš Šta bi dao? Ne gledaj me tako. Ne gledaj me tako i ne ljubi me više. Odlična stvar. Odlična Onako stvar. epski uvod, a i ostatak Jeste, pesme, boga mi. jeste. Slušamo bez daljeg zadržavanja Bijelo dugme na moje veliko zadovoljstvo, a vi ste na Rock Radio. Bojan Cvjetićanin iz benda Joker Out je sa nama i jeste da pričamo o muzici koju voliš, ali imam još jedno pitanje koje volim s vremena na vreme da pitam ljude, a to je guilty pleasure. Da li taj koncept postoji kod tebe i da li slušaš nešto što bi ti nazvao guilty pleasureom? Ono pevušiš, ali malo te blam ponekad. Iskreno nije me blam za ništa što slušam. To je uvijek pohvalno, dobro. Uopšte ne vidim razlog da bi mi bio blam, ali znam šta misliš sa tim pitanjem i znam da bi me mogao biti blam u očima mnogih. I šta sad me pitaš šta je moj guilty pleasure? Da. U posljednje vreme bas Džala Buba i Džala brat i Buba Koreli. Opa, stvarno? Da. Dobro, okej. Brutalan album. Stvarno, nisam preslušao, verujem da je i produkcija cool, da je sve na mestu, stvarno, bez šala. Strava, okej, ništa, pretpostavljam da ću da preslušam pa ću ti javiti utiske, ali da, to spada u kategoriju guilty pleasure-a, pretpostavljam. A kada vi pišete pesme u bendu, Da. jasno mi je da tu možda postoji demokratija, možda ti dođeš sa gotovom idejom ili neko iz benda, kako god da funkcionišete, a da li imate neke kalkulacije u smislu izbacit ćemo ovaj CD-o jer već traje predugo, reference nije desio dovoljno puta, ili pratite neki unutrašnji zov i želiš da izneseš to kako ti to čuješ u glavi i već imaš tu određene geometrijske šeme koje rade, ili se trudite da napravite tu formu malo prihvatljivijom, da tako kažem. Koliko tu eksperimentišete i da li se bavite time uopšte? Pritom ne mislim u lošem kontekstu da nešto bude radio friendly, nego teško je uklopiti aranžman. Znam što misliš, pa realno u studiju se često javi pitanje toga kao da li već ulazimo u refren ili da li ponavljamo možda neki taj gitarski deo da se ponavlja neka slika. Nikad nismo doneli odluku da se nešto ubacuje ili izbacuje zbog radio friendlinessa. Odlično, Svakako ja mislim da kako god okreneš, nažalost, nismo baš radio friendly. Koliko god se to možda nekome ko dolazi sad iz tvrđe muzike nego mi, za nas čini glupo da kažem, ali stvarno nije. Ako uzmemo u obzir koliko se neka pop muzika pušta na radijima i koliko se mi puštamo, mi smo bukvalno znači ništa, razumeš. Tako da nas to nikad nije nešto pogađalo, ali smo se tim pitanjem često bavili, čisto zbog toga jer mislim da je forma pesme, kad pišeš knjigu isto nekad razmišljaš verovatno kad ćeš da napraviš neki zaplet ili možda da li je već vreme da otkriješ ko je nekoga ubio. Timing je sve, da. Tako da. A da li ti ima smisla, da li i dalje konzumiraš albume, recimo ti privatno, da li pustiš neki album pa si u fazonu konzumirat ću ga kao knjigu, film, kao kompletan medij, ili je to očigledno jeste izašlo iz mode jer ljudi izbacuju isključivo singlove, ali da li ti privatno pustiš tako ceo album pa preslušaš ili se nema vremena za to? Pustim isključivo iz tog razloga što imam gramofon da puštam ploče. Znači, pre gramofona nikad nisam bio u stanju da pustim album i preslušam ga. To jest, bilo je par albuma. Recimo, sećam se da sam slušao A&B od Kaleo, Arktike sam dosta preslušavao, tako neke albume, Fleetwood Mac, Rumors i to. Par albuma koje sam mogao na telefonu. Dobre fora sa gramofonom, da. Ali gramofon stvarno pustiš i čekaš da prođe album i slušaš ga. Da, i drugačije to zvuči, upravo su ljudi, nije to toliko iskompresovano i digitalno, tako da cool je fora, ja volim stvarno. Jeste. Reci mi šta si nam stavio na treće mesto ili prvo, zavisi kako smo krenuli, koji je album u pitanju? Pa stavio sam album AM od Arctic Monkeys. Nije mi to stvari ni najdraži album od Arctic Monkeysa, ali mislim da su definitivno sa to pločom najviše definirali u kom smeru ide rock and roll. I kako rock and roll opet može da bude popularan, jer su stvarno postali tad sa tim albumom najveći bend i još danas se stvarno drže kao jedan od najvećih bendova. Tako da, ne znam, vrlo zanimljiv zvuk, unikatan,
ploča koja definitivno definira, ja mislim da jednu eru rock muzike u svetu, tako da, eto, AM, a izabrao bi pesmu, šta ja znam, Why'd You Only Call Me When You're High, maybe. Odlično, strava. Slušamo baš nju, a vi ste na Rock Radio. Bojan Cvjetićanin iz benda Joker Out sa nama i imam još jedno pitanje vezano za vaše svirke. Imaš neku rutinu pre svirke? U kom si tu fazonu? Imamo pravilo da pola sata pre svirke niko ne sme da nam ulazi u backstage. Pametno. Jer je to neko vreme, ono, bukvalno da se malo smirimo, da se svi zajedno bacimo u jedan vibe. I ništa, neko minimalno zagrejavanje, tako fizičko kako glasovno, i to je to. Bukvalno kad dođe ono vreme pre koncerta samo čekam da izađem, ono, svaki sekund mi smara. Verujem, da. Mada mislim da još više smara bilo šta što se dešava posle koncerta. Tada apsolutno nikakav audio-vizualni nadržaj mi ne treba, samo crna soba i da legnemo u krevet otprilike, da. Ili crna soba ili vrlo dobar after. Ili vrlo dobar, tako je, ne treba poceniti vrlo dobar after, to se ne odbija. Ima vas zaista svuda, zauzeti ste, kao što sam rekao, ove godine vas očekuju i razne svirke, tu su i neki jubileji i onako prilično ste zauzeti, tako da ide uputi i mene i ljude gde možemo da vas očekujemo ove godine i šta zapravo kuvate u vašoj muzičkoj kuhinji. Pa evo, ove godine možete da nas očekujete svuda po Evropi, ali mislim da nas sad najviše pogađa pitanje Srbije. 27. juna sviramo na Arsenal Festu u Kragujevcu. Da, to očekujemo. I to će biti fenomenalna svirka. Muzičari koji sviraju sa nama isto veče, ne znam da li je to već javno, mislim da, evo, barem za Butch Cassidy ću reći da smo zajedno i to jedva čekam, bit će top svirka, a vratit ćemo se u Srbiju u kasnoj jeseni. Dobro. Nismo još najavili koncerte, ali doći će najava vrlo brzo. Ako želite da dođete na neki naš koncert u Evropi, super, uvek dobrodošli, ili u Sloveniju naravno. A za sljedeću godinu bi samo želeo da kažem, mi sljedeće godine slavimo 10 godina benda, što se i nama čini totalno bizarno. Da. Hvala. Leti vreme. I imamo svoj najveći koncert do sada, svirat ćemo u Ljubljani na otvorenom, pod zvezdama, to je jedan karneval. Tako da dobrodošli svi 20. juna 2026. Doći će nam jedno vrlo, vrlo poseban gost koji još nikad nije pevao u Sloveniji ili na ovim prostorima, tako da bit će top. Strava, lepo je zaista što je proletelo tih 10 godina, mislim što obeležavate nešto je proletelo tako brzo, to je manje lepo, verujem. I reci mi, kako vidiš band Joker Out za 5 ili 10 godina? Koju poruku bi trebao da ostavi Joker Out ili šta ti zapravo želiš da Joker Out bude ljudima? Pa ja bih želeo da Joker Out bude ljudima ono što su, evo recimo meni bile grupe kao što je Siddharta i Bijelo dugme, da su to neke uspomene vezane uz zvuk, da smo mi neki trigger koji ih seća na prijateljstva, koji ih seća na prve ljubavi, na dobre vesti i nekad i na loše vesti, ali eto da su vezani na neke memorije, da je to neki period njihovog života na kojeg će se uvek vraćati nostalgično i sa pozitivnim pogledom. Ja se nadam da i znam da već danas mnogima pomaže ta muzika i to neko druženje koje mi predstavljamo, da se nalaze u tome i vrlo sam svestan toga i vrlo sam zahvalan svima koji su deo te naše priče. Ali eto, želeo bi da kroz tu muziku ljudi upoznaju neke nove ljude, neke nove misli, da se bore za lepši sutra, pošto danas je prilično u pip. Ume danas da bude, tako, da, to jeste. Tako da, eto, ništa, sa dignutom glavom i sa ponosnim otvorenim srcem da se čeka lepši dan i da se to maksimalno radi sa ljubavlju. Strava, očigledno to i radite sa puno ljubavi, a i radite stvari kako treba, zato ti i ja baš i razgovaramo danas na ovu temu benda. Slobodno nas podsjeti kada su svirke u regionu, pošto prilično je rasprostranjena slušanost. Znači, rekli smo Arsenal Fest. Arsenal Fest, da. Onda nas očekuju festivali u Hrvatskoj, sviramo na Kula Festu u Trogiru. Dobro, Strava. Svirat ćemo u Puli sa Baby Lazanjom i sa Butch Cassidy. Lepo.
Nemoj, molim te, samo datume ne znam, ali evo, ako Neću želite da te dođete, pitam onda, ako želite da googlajte. dođete, molim vas, samo pogledajte na neki naš... Biće na Insta. Biće na Instagramu, da. A inače, ima tu još puno koncerata, iskreno, za koje ja sad bukvalno ne mogu da kažem jer ne znam, ali svirat ćemo puno u regionu, a u Srbiju se vraćamo nakon ovog Arsenal Festa u jesen. Strava. Ja ti želim svako dobro, verujem da će biti dupke puno na svakoj svirci, tako da lagani prsti i glasne žice, lepo svirajte. Hvala. Nadam se da se vidimo na nekoj od tih svirki i ono što mene zanima za kraj je šta ćemo čuti od Joker Outa, čisto da vidimo da li se ovi uticaji ikako mešaju u vašu muziku, pa čisto da gvirnemo i u taj deo. Šta slušamo od Joker Outa? Pa od Joker Out slušamo muzika za decu. Odličan odabir. Hvala. Bojane, hvala ti puno, drago mi je da smo se videli i svako dobro. I meni, hvala ti puno. Ćao.